Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video i prvi ovakav na mom kanalu, haul video za mesec, pa recimo april neka bude, pošto je vjerovatno ova kupovina završena u ovom mesecu. Obično nemam, da kažem, naviku da kupujem nešto svakog meseca pa da vam to snimam. Nekad se desi da nakupujem mnogo stvari jednog meseca pa ne kupim posle toga 2-3 meseca apsolutno ništa. Tako da ovaj video ste me svi tražili i pitali da vam snimim šta sam to kupila ovog meseca, a pošto sam i kupila, kao što znate bili smo kod Sare u Veneciji pa smo išli malo na putovanja. U svakom slučaju, eto, desilo se da sam nešto i da kažem pokupovala zanimljivo. Tako da krećemo. Da, zaboravila sam da vam kažem u stvari, mislim da posle onog puta u Veneciju gde sam kupila par stvari, me je Lea navukla na Sephoru, ali ajde, šminku ću vam posle pokazati, tako da ajde da prvo ipak krenemo sa stvarima. Tako da, ono što mi se jako dopalo, ja obožavam takve stvari, jesu jedne ovakve pantalone. Znači, dugačke su nogavice, mogu da se zavrnu da budu kraće i jednostavne po meni idu uz apsolutno sve. Uz ove pantalone sam kupila, samo da nađem, ovu majicu jednu, ovako, koja je šljokasta, jer se sad vidi, ne znam koliko se vidi da je šljokasta, vidi se, znači zlatna, nazad je obična pamučna i bez rukava, što bi ja rekla na bretele, a preko, naravno ne mora, ali ja sam tako iskombinovala, ide jedan ovakav džemperčić na kopčenje. Znači, rukavi su jednobojni sivi, on je malo šljokičast kao što vidite napred i pozadi je ponovo siv, totalno jednobojan. Tako da on mi se u stvari i najviše dopao od svega u toj kombinaciji. A onda sam za varijantu preko one šljokičaste majice uzela ovakav jedan crni, končani, providni, da kažem, džemperčić, koji super ide na sve, pa i na ovu majicu i ublaži one šljokice. To bi bilo što se tiče mog putovanja u Veneciju i mog tamo šopinga, koliko znam, ne računajući čokolade, slatkiše i ostalo. I jeste, kupila sam tamo, ali to vas vjerojatno ne interesuje, jedan ekstra tiganj, ali ko bude hteo da pravim haul za stvari za kuhinju ili za kuću, mogu snimiti jer ima mnogo dobrih stvari. Dalje, verovali ne, prvi put u životu otišla sam u Primark, zaista prvi put u životu, i bilo me teško izvući, koliko god da vam to možda sada smešno zvučalo, ali tako je. Prvo što je toliko bio veliki u Gracu tačno, tako da odabrala sam par stvari. U stvari prvo sam išla i samo bacala u korpu, a posle toga je bilo vadi ovo, vadi ono i ostavila, da kažem, baš stvari koje su mi se baš dopale. Tako da, za ovo leto su jedne ovakve pantalone, široke su, znači skroz nogavice i 3/4. Napred imaju ovaj kaiš, odnosno vezuje se. Koliko sad vi to možete da vidite, ne znam. Uz njih, naravno, morala sam da kupim nešto što mi se slaže, a to je bila ova košuljica bez rukava. I nazad je, evo vidite, duža, napred kraća, tako da obožavam inače ovakve košuljice, imam ih u par boja i volim leti da ih nosim i na šorci, na teksa suknju i tako, baš mi, da kažem, idu sve. E sada, kupila sam, znači, moram da vam pokažem pidžame, pošto ja sam osoba koja obožava pidžame, znači u Women's Secret kad uđem,
I tamo, odatle me je teško izvući, jer obožavam sve te spavačice, pidžamice, papučice i tako dalje. Tako da sam u Primarku našla jednu ovakvu Dumbo, jer jeste Dumbo spavačicu. Evo vidite. Ali, ono što mi se najviše sviđa jeste što ja ovakve stvari opušteno nosim po kući, znači nekad idem samo na spavanje, nego tipa ume mi ceo dan da budem obučena u pidžamu, ako naravno nigde ne izlazim. Zatim sam uzela jednu, da kažem, običnu majčicu ovakvu, mada sam je namenila, opet kažem, nisam ni skinula etiketu sa M veličinom koju nosim, znači ovakva jedna, također kažem, uzela sam je za spavanje, pamučna je, tanka i super je, i te mi majice, da kažem, uvek trebaju, pošto uglavnom donjih delova imam nekako uvijek više nego majici, u stvari češće menjam majice. I isto tako sam uzela jednu ovakvu majicu, također može da bude i za napolje, ali ja sam opet nešto uzela za spavanje, ne znam zašto, ali mislim da je u stvari i bila na delu gde su pidžame. Dalje, nije za mene, ali nema veze, verovatno ću im dotle dati dok izađe video. Sari i Leji sam namenila ovako, ove dve četkice. Ovo sam tačnije namenila Sari, pogledajte što je lepa, i ovde idu, ovako se spuštaju neke šljokice, sad ne znam da li vi vidite to i koliko vidite, da se one mrdaju. U svakom slučaju meni je prelepa, konfetice u stvari, neke šljokičaste, ne znam ja, meni je četka prelepa i nju sam namenila Sari, kao i ovu roze, ili znate da je Sarina omiljena boja roze, ova trakica plišana za kosu koja može ovako da se napravi u mašnu za umivanje, kupanje, tuširanje, kako god. Mekana je, znači fenomenalna je. A kad smo kod trakice, jednu sam sebi uzela, jer sam jednom prilikom rekla, ja sam imala ovakve trakice i nekim čudom su mi nestale, ne znam gde, pa sam sebi uzela običnu takvu plišanu belu, znači nema one varijante da se prave mašne, ništa, već je obična bela, meni je savršena. A Leji sam uzela jednu ovakvu četku. A zašto takvu? Zato što pozadi ima mopsa na kom piše da želi, bio je naslov nešto mops koji želi da postane jednorog, tako je nešto pisalo tamo i meni se mnogo dopala i znam da će Leji, pošto obožava svoju Koko. Tako da, to bi bilo to što se tiče moje kupovine garderobe. Ne, laže, da jeste, to je što se tiče garderobe. Još u Primarku sam kupila, nemam pojma kakve su, meni su bile preslatke, pa ću ih isprobati, 8 eura je ostala je cena, set ovakvih četkica, ili ti četki, tako da probat ću ih, pa ću vidjeti kakve su, meni u svakom slučaju su bile mnogo lepe, ova neka boja, rozikasto, bež, ne znam ni ja kakva je, uglavnom meni je, kažem, fenomenalna. To je to što se tiče moje kupovine sa putovanja. Dalje, Sephora. Kao što znate, a bilo je i video vlog gde me Lea šminkala onda tako nekom, ne tako nekom, nego mojom šminkom koju sam kupila, jeste ova paleta. Ona izgleda ovako, verovatno je svi znate i verovatno je svi imaju sem mene. Ja je još nisam koristila, sem kad me Lea, kažem, šminkala. Sa njom mnogo je lepa, stvarno su super boje i nemam šta da kažem. Tako da idemo dalje. Sephorino rumenilo po izboru Lea koja me upućivala. Fenty, da vidimo šta je ovo, i ovo je rumenilo valjda, a ne, ovo je highlighter. Boje su stvarno fenomenalne, evo nadam se da vidite, super je. I Becca tečni puder za koji, kaže Lea, život prekriva. I super je, da, namazala mi je, mislim ono kad me šminkala zaista prekriva sve i nema se onaj osjećaj da mu onako usuši, ukruti lice, tako da je odlično.
Naravno, u Sephori smo kupili i jedan karmin mat, Sephorin baš. Sada, taj mat karmin kao je ono dugotrajan, ne skida se i tako dalje. I ne skida se donekle. Nije baš da možete da jedete, pijete, brišete se salvetom, a da se on ne skine, to nije tačno, ali je okej. I u Sephori smo kupili, ja mislim da je to za Sephoru, sam vidim, jeste, korektor, da, isto Sephorin. Dalje, pupina, odnosno pupino rumenilo, prvo ovako izgleda s polja. Znate, vi ne možete da shvatite koliko je lepo, pogledajte sad ovo, znači fenomenalno ogledalce ima i ovo je boja rumenila i ovo je moja omiljena boja, da kažem, za rumenilo, kada daje tek onako rumenu, da kažem, boju, nije ni roze i tako ono jako, nego je baš kako treba. Pakovanje, još jednom da vidite, tako lepo, kao mermer, baš lepo. Zatim pupin sam uzela i mat karmin, ne znam sad koliko vidite, eto, nadam se da se vidi, i boja je neka, pa imam je na ustima, to je ta, da. Međutim, skida se, nije postojana boja, znači sad deo, evo vidite, znači tek što sam dodirnula na usta, skida se, tako da nije postojan. Dalje, Kiko sam uzela dva ova korektora, nisam ih još probala. Uzela sam u neke bliske boje, kao 1 i 2. Evo vidite ta. I eto, ja mislim da se zoomiralo. Znači nisam ih još probala, tek ću da ih probam da vidim kakve su. A glavna stvar koju mi je otkrila do duše moja sestra, najstarija, jesu 2 mat karmina. Znači, ja ne mogu da vam objasnim, ovo je moje životno otkriće i 2 karmina, gde će neko možda biti smešno, neko možda ni palo ni na pamet da dode da kupi, Maybelline Super Stay Matte Ink, pogledajte vi sada ovo, ovako izgleda odmah, da kažem, da. I košta, bar toliko košta u DM-u, u promenadi. Sad ne znam da li je tamo neko sniženje ili šta je, ali je nekih 600, pa da vas ne slažem, oko 650 dinara, dinar gore dole. U svakom slučaju, moja sestra meni kaže, kad staviš ovaj karmin, pošto je ona kupila pre mene, nema šanse ničim da ga skineš, sem nekim uljem uveče sa usta. Te sam ja mislila ono kao, majde, kao preteruje. Međutim, ljudi moji, vi ne možete da shvatite. Ujutru stavite karmin. Prva dobra stvar, pazite, mat je, ne osjećate ga na ustima, ali uopšte. A onda, bukvalno, jedete, pijete, brišete se, umivate se, možete da radite šta god hoćete. Ne skida se ni micelarnom vodom, niti mlekom za skidanje šminke, nego zaista morate da nađete tako neku masniju kremu ili ulje, ja ga skidam kokosovim uljem i to kad krenem da ga skidam, potrošim ja ne znam koliko tufera i onda mi bude i oko usta jer toliko trljam usta da mislim da ću bukvalno kožu sa usta da zgulim celu. Tako da, ovo je najbolja stvar na svetu i kaže moje životno otkriće i od sada više ni jedan drugi, ukoliko se ne pokvare, jel? Odnosno ukoliko kvalitet ne promene, ne koristim jer je zaista meni najbolji. Kažem, najbolje mi od svega što kad ga stavite na usta uopšte ga ne osjećate i nemate taj utisak, kažem, da uopšte imate karmin na ustima i ono da vam suši usta. Tako da, to je za svaku moju preporuku. Zaboravila sam da kažem da sam još u Primarku kupila 2 pa neke patikice, spadrilice, kako god. To sam dala već mami, pošto sam ju kupila na poklon. Ubacit ću vam u svakom slučaju, da kažem, u video kako one izgledaju, jer sam ih snimila. Tako da, pokazat ću vam sad i neke kombinacije kako stoje na meni. Naravno, neću oblačiti pidžame.
I sve u svemu to bi bilo to. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da pišete u komentarima dalje šta da vam snimam, šta želite da gledate na mom kanalu. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal YouTube, da zapratite moj Instagram profil i vidimo se u nekom drugom videu.